Gledaj vam, idemo prvo napadačku tehniku. Znači, ostavim se neki napadač. Ovako, lakat je u visinu veta. Fuksal, mora biti lakat u centru i blaga je tenzija, znači sila guranja jedan prema drugom, pa okrećemo, znači stalno nemaš ovdje, polazimo da nema sila. Okay? Znači, stalno je blaga, znači ne okreći se brzo, ovako ono. Znači, to ne valja, znači blaga sila, znači više od samo polazimo, znači taj fuksal na mjesti, treba prvo gure tako napred. Znači tu, ok, to. Znači, prema napred rukama, ok? Prva stvar, ako jednu od ruku on skloni, ok, čim skloni jednu od ruku, ova ide napred i udara. Prva i osnovna stvar je lapsao back fist. Znači, odavde, hop, to, okreneš, znači ovdje je lapsao, i back fist. Znači, ne spajaju se ruke ovako, radi sam spustit džeta odavde. Ok. Da se to ne bi desilo, gledajte. Hop. I lakat. Naravno, to se uradi sa kretanjem. Znači ovdje, ok? Možda malo je odgovorio odavde da prebaciš da kreći. Znači to je osnovno. Dalje. Znači ovaj sam stav. Znači kada spušta ruka u sam stav. Ok? Znači, hop. Ok, znači tu ide direktno. Dalje. Lapstao, brin. Dobro, znači sam stao, ok, znači lapstao, brin. Znači tu mu pobrkaš ruke, znači lapstao, povežu se to, isto dakle. Naravno, pošto je ovo napad direktan, tu ideš naprijed, to se ne krećeš u stranu. Ok. Na svaku tih tehnika možemo raditi polugu ili bilo šta, dobro. Imamo odavde, kad mu prođeš tako odavde. Ok. Znači, sam stao. Lagano. Direkt. Ovu nogu naprijed. Pak stao. Bam. I idem vidiš tu iza. Ok. Dalje. Gledaj ovo se. Kad se okreće ruka, prihvataš mu palat, korak, lakat ovdje i u grudi. Kreni. Ok, to je to. Ok. Ok, tu mu vežeš ruke. Ok. To je trapping tehnika za vezivanje. Naravno, odavde može ovo ono, ok. Ima klasično, ako radi lakat odavde bez ovaj dlan može da, znači, samo tam stav izvuci. Ok, znači ovdje moraš u ruku da mu. Dalje ima tehnika za vezivanje s ovim, znači to je mnogo u stvari komplikovanije, ovo je mnogo brže.
vidiš. Ok, ok. Hop, vidiš, napomen lastom i ušao je u prazno hleva. Ovo sad ću prvo da se ne odvrani. Hop, iza deša nastavi. Ok. Ok. Hop. Ok, ok. Jako jednostavno. Vidi. To možeš. Znači ide lak, on mi u ruku vuči nam. Ovaj lakat pređe, znači kao pređe formu. Propušta. Hop, hop. Uhopiš to. I sad dalje. Šta hoće? Znači onako ide lakat, znači iz ove nema nema kontakta. Ok. Dobro. Radili smo ovu koncu, pokazali na krokiću. Koji imamo još dobro. Ok, ti sad radiš lapsao. To, ok, može i ta. Znači odbrana od lapsao. Znači od lapsao. Hop, to. Ok. Ok, to je ono što sam pričao. Đacao poveže ruke. Idemo usporeno. Ok? Uvežeš mu ruke i znači radimo stranu. Ne, radi ti sve ful, ja ću raditi on stav. Znači, dobro braniti. Ok. Hop, ok. Znači čekaš ruku. Sad. Samo ja neću dozvoliti uopšte da čim krene lapsao, vidiš, znači čim uprsti ruke, gledaj, hop, to. Sad bi on trebao kad ja idem, da vadim lapsao, ok. Dobro, koja je isto dobro. Gledaj sad ovako. Idemo, tancao, ideš od udara za tancao. To se jako teško brani, i tu nešto silu. To biceps i rame, mišić, trpi. Znači, pošto je u Wing Chunu glavno, ne bori se silom protiv sile. Znači, on kad ovdje, ja treba snagu ovdje izvučem. Ok, naravno, kad ponestane tehnike, tu je snaga. Čim krene dole, evo ga. Znači, ovu ruku, vidi. Kad on krene, pustiš, ok, vidi, hvala. Tako da on ulazi u prazno. Hop, izvini, ok. Druga strana je jednostavna. Dole kada ćemo stao, kreneš to, ima u drugu ruku. Koja, slučajno ovako, vidiš. Znači, čim je gore, odmah stanješ, ok. Hop, ćemo stao, ideš u stranu, ako je tu ova ruka, odmah stanjaš i to je to. Ajde, sjeti mi teš još nekih koji ima napad podbora nešto. Ako radi ono, gledaj. Vidi ovo, odmah, đacao, znači kad ti ulaziš ovdje, to, bravo, ok. Dićeš tamo, moraš da skloniš ruku. Ne, gledaj da nam je ono, znači, kad ja, u tom momentu, ali lakat mora da ti bude dole da bi u stvari ja to ne bi vidio, da ne bi osjećao. Znači, to. I sam malo u stranu i urađeš đacao. To. Modifikanti rade nešto tipa ovog, znači ti tu nešto rade odatle, pa se vade, to je sačuvaj moć. Ok. Znači, ovdje je sve blind side, sve strana. Hop, vidiš. Hop. Dobro. Imali smo lakat. Naravno, dobro, ok, to je samo to.
ne uvezi toliko ništa. Znači, odmah ideš ruka dole, ova gađa glavu, normalno, čim ti vašaš, okej. Pa ne znam. Šta sam sad teo da... Nešto sam teo. Da, ako nije dobro položaj, ako ova ruka sve se gura tu, naravno, znači vidiš, pritiska me ova ruka, izađeš i udaraš unutra. Ako ova ruka vuče nogu u stranu, uđeš unutra. Ok, ako ova ruka obara nogu, ok, samo pustiš, ne siluješ, razumiješ, ok? To je to. Onda, ako fuksao s polja, razumiješ, znači odmah ulaziš, vidiš, op, znači, tam stao nije dobar, ideš tu, ide tu, ok, znači onda, znači ruke odmah idu naprijed, ako, dobro, znači fuksao nije dobar, vidiš, odmah prođe dlan, znači fuksao mora da bude stalno u centru, znači ona hoće taj dlan da upuca u glavu, razumiješ, ja to osjetim na ruci. Znači ne smije da bude ovako, jer površina, kad je ovako paralelno, ova ruka može ovako da prođe, odmah se ovdje odvaja. Kad je ukos ovako stoji, onda je veća površina dodira i cijela putanja njegove ruke ja osjetim. Naravno, ako on odvoji ruku, pa krene nešto okolo, ja odmah idem napred i to ide, pretvara se blok i udarac. Dobro, šta je što ima da se... Dobro, klasika, vidi ovako, on radi lastav, ide direkt, ok, ja odavde radim bonstav i ok, dobro, radi klasično, sad izaš u isti parametra, dobro, idemo da on nauči, direkt, vidi, direkt, ideš ti direkt, ok, i ušli smo u bonstav drill. Znači na lastav, vidi, hop, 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 ok, idemo dole, uradi direkt, uradi direkt čamstav, ide bonstav, drill, sve radi bonstav, drill, ok, najjednostavnije da ovo čovjek vidi zbog ove, dobro, vidi da hop, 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 ok, znači imali smo, znači ideš lastav, bonstav, dobro, ideš dole direkt, ja radim čamstav, kanstav, bonstav, ok. Druga strana, ide direkt, bam, kanstav, bonstav, ok. Ja njemu radim, lastav, bonstav. Ovo sad što je ovo nešto dodao, to je da se izađe iz bonstav drilla. I, znači sve ideš na blind side, na slepu stranu sa bonstav. Ove trapping varijante, šta god kreneš, ideš sa bonstav. Ok, ajde pauza.